Dobar vam dan, dragi i drage moje, dobrodošli u nov video. Danas pravimo nešto sasvim posebno, sarmice od patliđana. Idemo na recept. Patliđan isečemo na ploški i posolimo. Pustimo da odstoje 15 minuta i da puste onu svoju gorčinu i vodu. Odcedimo. Ovo su uštipci od mesa koje sam kupila u Lidlu sa kačkavaljem i sa tim ćemo puniti patliđane. S obzirom da je ovo dosta veliko, ja to delim na 2 dela i faktički pravimo male valjuškice. Ja ću to staviti u air fryer da se ispeče jedno 20 minuta na 180 stepeni. Tako, idemo sada stavimo da se opeče. Tiganj ćemo pomastiti sa malo ulja i krenuti sa grilovanjem patliđana dok ne dobije lepu boju s jedne i druge strane. I evo, naše ćuftice su gotove, sad ćemo ovo odmah da izvadimo iz ove masnoće i nek se malo prohladi. U tiganj smo stavili malo one masnoće koje su se pekle ćuftice, dodajemo 3 češnje belog luka i kratko propržimo dok beli luk ne zamiriše, a ulje dobije aromu. Dodajemo manju konzervu paradajz pelata i 250 ml soka od paradajza. Posle jedno 5 minuta kuvanja dodajemo 1/4 kašičice bibera. Dodajemo malo bosiljka i nezaobilazno so. Nećemo ovo više kuvati, kuvalo se jedno 5 minuta, zato što ovo ide u revnu. Kao prilog jelu kuvamo kinoa 15 minuta. Uvijamo sarmice. U odgovarajuću posudu sipamo polovinu paradajz sosa. Preko toga ređamo naše rovnice. Prelivamo drugom polovinom sosa.
Evo, ja sam dodala još malkice paradajz soka. Čisto da bude sočnije jer ne stavljamo dozgo sir. Tako da idemo sada da... Stavila sam možda negdje oko 50 ml dodatno. Ili ovako stavite čisto da okresne. I evo, naš ručak je gotov. I sada ćemo da probamo. Divno miriše za početak. Lepo je i pikantno. Samo sam pogrešila što sam u kinovu stavila kurkumu. Dobilo je neku čudnu maslinasto zelenu boju. Znači vi preskočite taj deo. Fino je, ukusno je. Probajte. Do novog susreta i novog recepta. Prijetno vam bilo.